koncertima klavirskog dua koji čine sestre Enike i Noemi Gerek i dua Edit koji čine violinistkinja Edit Makedonska i harfistkinja Gorana Ćurkus. Proteklog vikenda završeno je 16. izdanje festivala kamerne muzike Tisin cvet. Umetnice iz oba dua poznate su novokneževačkoj publici sa ranijih nastupa. Sa pijanistkinjom Enike Gerek razgovarali smo pred početak koncerta, a ona nije krila svoje uzbuđenje što ponovo nastupa u sali novokneževačke biblioteke. Pa iskreno, sad sam pomalo i nostalgična, pošto smo mi dosta svirali u Novom Kneževcu, jer moja prva profesorka, Marija Sekej, iz muzičke škole Subotica je radila u Novom Kneževcu. Tako da mi kao deca smo dolazili ovdje u muzičku školu i dosta smo i svirali i družili. I tako da meni negde Novi Kneževac ostao kao specijalno mesto i tako nekako ja najljepšem sećanju što se tiče koncerata i muzike. Svirali smo već i na ovom festivalu pre dosta godina. Tad već kompozitor Bujić nije mogao da dođe, ali se sećam da me zvao iz bolnice čak, da me pita da li je sve dobro prošlo i da li je sve bilo lepo. Spomenula si već da si dosta i Knežavcu svirala. Kako utisak na tebe ostavlja publika novoknežavačka i sam Novi Knežavac? Uvek je bila publika jako inspirativna. Jako se retko dešava da to kažem, ali to je uvek, u Kneževcu je uvek publika bila inspirativna i to zaista ne kažem da bi rekla sad nešto lepo. Uvek je bilo to da su svi slušali, da su svi pratili šta radimo i da su nas svi vodrili i to je jako, jako retko, prava retko stvarno, pošto je manji grad, svaka čast za takvu publiku. Ove godine novokneževačka publika imala je priliku da uživa u koncertima eminentnih umetnika kao što su Marija Bajalica, Uki i Anja Ovaskajnen, Enike i Noemi Gerek, Edit Makedonska i Gorana Ćurkus, kao i u muzici srpskih kompozitora akademika. Organizatori kažu da su zadovoljni posećenošću koncerata u uslovima pandemije, a posebno su istakli kao izuzetan uspeh što zahvaljujući naporima svih koji su učestvovali u organizaciji nije došlo do prekida kontinuiteta održavanja festivala, te su se zahvalili i publici koja se pridržavala propisanih mera na koncertima.